fotograf, ali fitness instruktor Slavko Zec ima na oko veoma prijatan posao, da fotografiše lepe i zgodne devojke. Ipak nije sve u tome da uzmete fotoaparat i škljocnete nekoliko puta. Ono što Slavko napominje jeste da voli da fotografiše devojke naklonjene sportu, pre nego one, kako sam kaže, samo lepe. Ja više volim za fotografisanje devojke koje su skladno građene i koje treniraju. Jer ja apsolutno odmah automatski znam da će od te osobe nešto biti. Ovaj fotograf i sportista vodi se neosporivim činjenicama. Lepota je prolazna. Dok ona osoba koja je samo lepa, ona može da bude gora i gora s godinama. A pogotovo posle puberteta, devojke odmah bup dovijaju na kukovima i tako dalje. Pogotovo je što ne znaju pravilno da se hrane. I onda tu gubi se i taj to i... Mnogi devojke stajale su ispred Slavkovog aparata. Iako sebe smatra profesionalcem, veruje da veliku ulogu u kvalitetu slika igraju i same devojke i njihova harizma koju moraju da posjeduju. Fotograf može da uradi fotografiju koja je odlična što se tiče njegovih parametara i njegove neke tehničke strane. Ali ako model to nije upotpunio, fotografija propada, onda fotograf neće da je objavi jer nije kompletna. A to je jako bitno, bar eto za mene kad sam to radio. I na samom kraju saznajemo, umeju li naše devojke da poziraju? 90% znaju da poziraju, jer oni to vežbaju u tom su ritmu i nije im problem. Dok one osobe koje ne treniraju, to je već manji procenat, ako već pričamo o procentima.